sad znam kako ćete reagovati, ali sam sasvim slučajno gledao jedan ciklokros u Belgiji. Ti sad više tu ne znaš ko je u zelenom, ko je u crvenom, ovaj jedan je uvek u roze, siroti, fantastično. Svi su agresivni zbog ove sezone, kako je luda, i nekako svi su ti sprinteri bili kažnjeni. Bici svet, svet biciklističkih priča. 1. oktobar bio pre mjesec dana, a 1. novembar danas snimamo epizodu, verovali ili ne, etapa na Vuelti broj 12 je završena, Angliru surovi ubica i opet presvlačenje. Ko bi rekao da će 1. novembra biti trkanje, prošle godine nikom ni na kraj pameti, ali da krenemo da analiziramo ovu Vueltu u prethodnu nedelju Vuelte, druga nedelja trkanja u Španiji, i stigli smo do etape 7. Tu je triumfovao Michael Woods iz Education First tima i videli smo tu prvi put Valverdea u žestokom trkanju, ali malo pogrešne taktike u završnici. Pa da krenemo prvo, svetioničar ima uvek neke reči hvale i pokude za raznorazna trkanja. Pa, dobar dan svima. Prvo što moram da pomenem da je za mene cijela ove godine Education First jedno od najprijatnijih iznenađenja u pelotonu. Ljudi, nekoliko puta smo već pominjali da je tim koji je maltene bio pred gašenjem, su postali vrlo respektabilan tim sa ljudima koji voze kao tim, i bukvalno na svakoj trci na kojima smo ih gledali imali su barem po jednog čoveka, ponekad i po dva u vrhu pred kraj, i odlučivali su o tom krajnjem plasmanu. Takođe, ova sedma etapa, kao što je Đorđe pomenuo, videli smo Valverde, tačnije, gledamo ga stalno, on jeste miljenik domaće i publike i TV-a, ali on nije samo tu da bi se pojavio na ekranu, čovjek u 40. godini, nije baš da vozi kao u cvetu mladosti, ali je stalno u prvih 10 gore, i što kaže Đorđe, nekoliko puta ćemo se možda kasnije dotaći toga, imam utisak da ovu Vueltu su možda mogli da voze malo pametnije, malo bolje, i da su možda mogli da imaju malo bolje rezultate. To pokazuje i ta sedma etapa, gde imam utisak da Valverde kad napadne, napadne prerano, pogotovo za njegove godine i za njegovo trenutno stanje, ali je lepo videti ga u toj etapi. Smo poslednji put, barem ja nisam posle toga nešto preterano video, Ruja Kostu, koji je takođe bio u jedno vreme vrlo blizu vrha, čak nešto malo i napadao, malo na trenutak podsjetio na staru Ruja Kostu, međutim kasnije se to sve, ajde kažem, poravnalo. I to je posljednja etapa gde smo videli nekoliko vozača na koje sam lično mnogo više računao pre početka ove Vuelte, pre svega mislim na Kenija Lezonda i Davida Formula, gde sam mislio da će možda ta etapa biti na neki način prelomna, da krenu kasnije u drugim etapama, da ih više vidimo. Nažalost, ni jedan ni drugi to još uvek nije to ono što ja očekujem. Meni je super na toj etapi što smo videli moj omiljeni tim Education First, ali Woodsa su kritikovali zato što nije radio tamo sa Valverdeom. Moramo da kažemo da je on čovjek koji je u martu, u mesecu sad kad je taj mart bio na Pariznica trci, slomio nogu, i to butnu kost, čini mi se da je slomio, i da se tako oporavio, sad svaka mu čast. A on je bio veliki bek tu, i on je bio taj koji je napao, pa su onda do njega preselili Valverde i ovi ostali vozači, i onda na kraju on nije radio sa Valverdeom, i to mu su mu malo zamerili ostali, a on je u izjavi rekao da je Valverde to prihvatio kao pravi džentlmen, i da se Valverde trka uvek kao pravi džentlmen, i da mu je bilo jasno zašto Woods ne radi tu, zato što je Hugh Carty bio tamo u grupi iza, a Valverde je bio njemu konkurent za taj generalni plasman. Hugh Carty je tada bio drugi u generalnom, i zbog toga on nije radio kad je bila ta grupa pet ljudi naprede. I onda, što kaže svetioničar, Valverde malo rano napao, ali nešto je rano napao, nego što je posle vozio kao junior, konstantno napada u tih 5-6 zadnjih kilometara, i kad je trebalo da ima snage, nije imao.
Još jedna stvar koja je obeležila taj dan je bilo to što je Ineos tu vukao nešto bez veze, ja ne znam šta su oni radili, ceo dan su nešto vukli i ništa nisu praktično profitirali odatle, a Jumbo Visma je, pošto su prethodno izgubili majicu, kao nekako ljutito vozio, pa su slali tri vozača u BG, ono, i oni opet isto ništa nisu iz toga dobili, a kažem, Ineos je vukao ceo dan umesto da su lovili te vozače opasne koji su bili napred, a to je bio prvi Valverde, pa onda ostali, ali ajde, nije im to nešto, kažem, teško palo, tako da to je bilo onako nešto, neki čudan dan, ali ja sam i u prethodnom podcastu, ne znam da li baš u prethodnom, ali u nekim od pre podcasta rekao da čini mi se da svi ovu trku koriste da malo treniraju, a ne da sad nešto tu trkaju. Čini mi se da je ovo kao priprema za naredni tur koji će, već dok vi budete ovo slušali, izaći ruta za 2021. godinu. Meni je to bilo simpatično kako su oni prilazili Vucu, odnosno prosto pitali hoćeš li da radiš, nećeš da radiš, hoćeš ti da radiš sa nama, hoćeš li da vučeš, nećeš. On se onako pravio blesav, ignorisao je, na kraju došao do pobede, što je potpuno legitimna stvar. Naravno, volimo da vidimo beg koji lepo zajedno radi napred, ali i u samom begu se nalaze ljudi koji su tu iz najrazličitijih motiva, najrazličitijih povoda, imaju najrazličitije zadatke od strane svojih timova i tako da, eto, jeste to. Sećamo se ko beše ono na Giro je dobio i na početku bila recimo četvrta, peta etapa i lepo je priznao, ja nisam radio jer u prošlosti sam radio, vukao kao konj, kao magarac, ništa mi se nije vraćalo, sad sam se, eto, javno ovako sakrio i ostvario sam ono što sam želeo, tako da, to je taj, eto, neki međuprostor, prosto, i ostali mogu da ne rade u tom trenutku, ali ako baš niko ne radi u begu, onda beg više ne postoji i zbog toga dolazi tu do te kolizije i naravno, ništa što nećemo još vidjeti 1000 puta u biciklizmu. To je bio isto iz Education Firsta, ovaj mali Guerrero, Ruben Guerrero, kad je došao sa ovim iz Ineosa, ali oni ljudi kao da su izvukli pouku svi iz prethodnih godina. E, mi smo prethodnih godina, ono, kad smo bili pred gašenjem, vukli i nikad ništa nismo osvojili. I vidi sad smo malo pametniji, ono, sad nas baš briga. Mislim, sad su svi bolji, eto, Vuc je profitirao iz te timske taktike, znači, ko vam je kriv što nemate drugog čoveka u generalno, pa kao što ja ne moram ništa da radim, ne mogu ja te vučem sad tamo pa ti da mi skineš čovjek iz generalno. Mislim, realno, to je to. To je bilo što se sedme etape tiče. Osma etapa, Primož Roglič, pokazuje ko je najjači. Svi su nešto tu taj dan napadali po tom brdu na kraju. Novo brdo na Tour de France, slušaj me. Evo, još mi je tur u glavi, u stvari čekam novu rutu za tur. Novo brdo na Vuelti, ne nešto spektakularno visoko, ali izuzetno super trkanje tog dana bilo. I svi su se tu nešto bili okuražili tog dana na toj osmoj etapi i napadali Rogliče i napadali. Mislili su da je on slab, pošto izgubio na etapi broj 6 tu crvenu majicu, ali onda je on na kraju pokazao ko je najjači. I Hugh Carty je tu napadao i šta su tu skakali ovi iz Movistara, pa su na kraju oni otpali. I Rogla je pokazao da je najbolji u tih posljednjih kilometar. Bio je Karapa sa njim, ali kad je on ustao na tih 800 metara do cilja i kad je krenuo da sprinta, Karapaz je samo seo i ono, daj samo se dokopam linije. I vraćanje praktično vremena što se Rogliča tiče. Ja jesam, još uvek sam i verovatno ću da skucam neki tekst samo posvećen toj etapi, zato što, evo da vas pitam sve, koliko puta ste se zatekli, gledamo neku brdsku etapu i sad čekaš i na kraju posljednjih 100 metara neko možda ustane ili ne ustane i ta etapa se završi tek onako. Znači, uglavnom većina brdskih etapa koje smo imali prilike da vidimo posljednjih godina jesu etape koje ili glavni favoriti čekaju da vide ko je slabiji od njihovih konkurenata, pa da eventualno možda napadnu u posljednjih 500-600 metara, eventualno ajde kilometar, ili se ništa od toga ne dešava, ili se idu napadi jedan na jedan, ili eventualno tri vozača. Ja ću evo sad da vas pitam, da li znate ko je Kobe Gusens?
Naravno da nemate pojma, nisam ni ja znao, morao sam da pogledam. Ali stvarno, čovjek je vozi za Lotto Soudal. Zašto je on bitan za ovu etapu? Čovjek je napao na 20. kilometru. Prvi napad koji smo, pošteni pravi napad koji smo videli na ovoj etapi, i on pokrenuo. On je krenuo, verovatno, ja sam ovdje najslabiji, no, ajde bar nek me gleda kamera 20 sekundi, pa i nešto sam napravio, ali to povuklo onda lavinu. Mi smo u ovoj etapi posljednjih 20 km gledali napad na napad. Maltene nema onog iz generalnog plasmana u prvih 15 koji nije napadao. Znači, napadali su i Rogla, i Karapaz, i Karti, i Vlasov, i Valverde, i Martin je napadao. Na kraju, opet se postaje, to je tek posebna kategorija, Sepp Kuss ode 50 metara od grupe. Znači, napravi maltene istu grešku kao što je na Col de l'Ozeu na Tour de France napravio ono pri vrhu i na kraju dao Lopezu odskočnu dasku da Lopez ode i dao svoju etapu. Sadne na ovoj etapi, Karapaz probao to da iskoristi. Znači, bukvalno je preselio do ove sreće, te Rogle imao snage pa ga je držao i kada je Karabas prošao Kusa, Rogla je bio uz njega i nastavio dalje i već znamo kako je završilo. Ali meni je ova etapa, čak i ljudi koji su najzagriženiji protivnici biciklizma, koji imaju biciklizam iz raznoraznih razloga neinteresantan za gledanje, da je svaka etapa ovolika, imali bi jedno pet puta više publike, to je sigurno. Meni je taj Col de la Loz baš pravi primjer onoga kada glavni vozači, ovi koji nose jedinice na svojim leđima, ostanu sami. To je bio takav primjer uz Sepp Kussa i ko je eventualno još mogao imati nekog uz sebe, a da nije, kao što si rekao, takav slučaj u zadnjih 700 metara, nego u zadnjih 4-5 km. I onda to prosto gledamo, baš kao što smo imali prilike da gledamo na današnjoj etapi u nedelju. To je pravo trkanje, nešto što zbog jačine vozova poslednjih godina nekako izostaje i jest, daje više takvih etapa. Pa na čitavo ovoj VLT ih ima. Ovo je bio Alto de Moncalvillo, novo, potpuno novo brdo, a što kaže svetioničar, stvarno nismo davno gledali da to sad napadaju svi redom. Meni je to, kažem, ličilo da su svi nešto okuražili, sad ćemo mi Roglića, i na kraju Rogla opet pokazao ko je najjači, ali opet bilo super trkanje, ono, čovjek se čuvao, pratio svog konkurenta i pun gas zadnjih kilometar pokazao, rekao bih ko je gazda. To je drugi triumf za njega bio tada na ovoj Vuelti. A kad reče svetioniča sad tamo ovo nekog dečka, de ga izvadi, brate, da izvadim ja još jednog ovaj mali. Pa vidio sam trenutak kad se podigao i krenuo i vidio Lotto Soudal, rekao, ali nije išao potpis dole, rekao, aha, pogledat ću posle. I gledam posle, ne, potpuno nepoznat. Realno, to smo pričali i ranije, da će mnogi timovi biti sastavljeni od vozača koji nisu ranije imali puno prilike da voze. Jer sad su i ultra brza sezona i sve ostalo, povrede i 300 čuda i pojave se ljudi koji se do sad nisu pojavljivali. I tu je bilo, kad sam isto gledao cilj, jedan momak kao prolazi liniju cilj, kao ko je ovaj klinac, nikad facu nisam vidio, kao La Mondiale, kao ajde brže rezultate, i to je isto 22 godine, Šampusa, i on bio deseti, čovječe, došao, jer bio je kadar na Valverdeu, i onda vidiš jedan klinac prolazi ispred Valverde iz La Mondiala, kao ko je, vrate, iz La Mondiala, ispred Valverdea na ovakom brdu, i onda vidiš klinca i onda malo pročačkaš o njemu, i onda je on bio isto, ono, generacija Pogačara i svih ovih ostalih koje gledamo klince sa 22 godine sada voze, i on je bio s njima na ovom Tour de l'Aveniru i sad ove godine rekao kao dajte brate ljudi meni priliku, ću ja da vozem, vidi kako ovi moji vršnjaci voze. A inače su francuski timovi malo old school, pa kao ajde, ono, treba da sazri vozač, pa da ne pregori, pa i oni su ga pustili kao ajde, i ljudi stvarno oduševljeni, no, kao bio u prvih 10 čovjek njihovo, ono, 22 godine, svaka čast. Kao što vidimo kolike promjene se dešavaju u timu Ineos, time što nema Geranta Tomasa i što je evo Froome preuzeo i danas odradio, to moramo da pomenemo milion puta, junački jednu dobru turu da vuče za Karapaza, tako ćemo verovatno vidjeti u nekim drugim timovima gde velikani odlaze. Pomenuo si taj Aje Duar, Bardet odlazi u Sunweb, otvara se veliki prostor za brdo tih nekih klinaca koje nikad ne vidimo, jer su bukvalno kad dođu na velike trke, oni u službi jedne zvezde.
Tako da nije svako zlo za zlo i to što je nekome karijera pri kraju ili što odlazi u drugi tim ne mora da bude razlog za ne znam kakvu brigu, nego naprotiv, dajte da vidimo nove klince šta znaju šta mogu. To sam upravo htio da kažem, smjena generacija je tu i vidjet ćemo da će ostali sigurno raditi za svoje lidere, za svoje mlade lidere, da naglasimo, mlade lidere, ono što, baš bukvalno je to. Prvo za Pogačara, pa za onda za sve ostale Pogijeve vršnjake. To je što se tiče etape broj 8, etapa broj 9, trebalo je da bude 50. pobjeda Sema Beneta, sprinterska, i tako je lako izgledalo i bilo na liniji cilja, i trebalo da bude 100. pobjeda Dekoni Quick Step tima na Grand Tour trkama, ali ništa od toga, bilo je malo nabadanje glavom Sema Beneta u pripremi za sprint i deplasman. Opravdano ili ne, šta kažemo? Za mene potpuno opravdano, ja bi uveo još strožije mere što se tiče takvih nekih pokreta, postupaka. Na kraju kraja pun je internet raznoraznih videoklipova gde vidite kako sprinteri u finišu u posljednjih 200 metara počinju da jedan drugog udaraju glavom, ramenom. Ko iz besa, ko iz pokušaja da dobije bolju poziciju, da se progura ovamo onamo, ali meni je non stop u glavi ta nesreća koja se desila na trci oko Poljske, i da bi se te stvari izbjegle, neke stvari se moraju apsolutno ukinuti, pa i ovo. Bila je povika na to zašto nije brže doneta odluka, zašto je čoveku prvo dodeljena pobjeda, pa je tek naknadno pregledom snimka koji je trajao ne znam koliko, promenjena odluka. Ja sam za to i zato podržavam i ne znam Challenge u tenisu i u NFL-u i VAR u fudbalu. Mora da postoji određena pravda. Ne možeš ti da prođeš sa nečim što nije u redu samo zato što te kamera tog trenutka nije uhvatila. Ima i drugih kamera, pa ako se vidi, ako je dokazano, izvoli snosi posljedice. Pa meni je to onako, ja bih rekao da to po novim pravilima je opravdano njemu oduzeta pobjeda, po starim pravilima nekako prosto zavisi koga pitate. Ovi neki stariji vozači uglavnom kažu da to možda nije trebalo da se dogodi, da je recimo Bennett, odnosno ne Bennett, nego ne znam ko je pokušavao da uđe u voz Bennetta, što je isto nešto što se ne radi, zašto je potrebna određena doza bezobrazluka, ali naravno žar je borbe u pitanju i tu je drum za sve, pa svako može da se vozi gde hoće, gde uspe da se izbori, da se nametne. I sad, primer iz Poljske koji si naveo oduzima svaku šalu iz sad ovog našeg razgovora, iz te svake neke dalje diskusije, i tu de facto jesi u pravu, ali ako možemo za trenutak da skrenemo u fudbal, VAR definitivno vidi neke stvari koje ljudsko oko ne bi moglo da vidi. Da li je ta tehnika potrebna i neophodna, ne moramo da se složimo. Tako i ovdje kod ovih stvari, ne mora baš da bude tačno za sve. Za ovu stvar, ajde, da bude da je opravdano deplasiran, pogotovo zbog primjera koji si naveo, koji naravno da je vrag odneo šalu i zaista jeste bezbednost na prvom mestu. Tako da ovde istina je tu negde, vozače novog kova, ako pitate, jeste opravdano mu je oduzeta pobjeda ovog starog, koji su navikli možda da se onako vozi lagano, da nema ništa, pa kad vidi helikopter iznad svojih glava, onda znaju da su u TV prenosu, pa onda kao je dobro, sad vozimo punom parom, znaš, tako isto i te neke stvari. Sećamo se slučaja Tony Martin i Luke Rowe od pre, čini mi se, 2 godine sa Tour de France-a. Da to nije bilo snimljeno, oni bi ostali na trci, a pošto su bili u prvom redu i pošto je bilo snimljeno i pošto su društvene mreže u pitanju, to pošto je to obišlo svet, dok oni još nisu stigli na cilj, oni su istog trenutka diskvalifikovani obojica. Kad si već pitao ko se gurao tu, to je bio ovaj mali iz Trekcega Fredo letonac Emil Lipinš, i on je u stvari najviše krim za sve to. Nije sad uopšte sporno Bennett bio agresivan ili nije. Jeste, brate, naboga glavu, nema šta, mislim, vidjelo se iz aviona.
ali iz helikoptera, ali vozači se nisu bunili, no što kaže Pavle, po ovim starima kao ništa, to nije bilo nešto opasno, stvarno nije bilo opasno, ali ne sme to da se dozvoljava, znači ne sme da, sad što se ništa nije desilo, ne mora da znači da se u nekom drugom slučaju to ne bi desilo kad su se oni gurali, ali šta je, mali ovaj letonac je napravio grešku, zato što je on pre toga bio u vozu iza Bore, to se dešavalo dok Bora priprema sprint za Akermana, i on je bio u tom vozu i onda je ispao jednog trenutka. I onda na to mesto uskače naravno Morkov koji je lead out Sema Beneta i onda Mali Lepiš pokušava da se vrati, kao ej sad sam na vetru, idemo 60 na sat, bate malo ko da sam u zid udario. I kao ja bi da se vratim u zavetrinu, ali ne može dečko, sad je Morkov tu. I onda on jedan put, drugi put pokušava i to je to i ne ide. I onda pada pozadi zbog tog otpora vetra, i dolazi, a Bennett to sve gleda, sve vreme gleda, brate, ti guraš mog čoveka, mog lead auta, to se ne radi. Prvo, sad, da je tu bio Sagan, da pitam ja Bennett, je li bi nabo Sagana glavom, brate, ovaj bi bo vratio glavom, nabio bi ga u odgradu ko ovaj Gronevengen Jakobsena. Znaš, to je isto to što kaže Pavle, ne smiješ ti sad, ti si tamo neki levi vozač, gde si ti guraš sad tu quick step team u njihov voz. Znaš, ti si neki sad tamo nepoznat sprinter, iako on čovjek ima 28 godina, znači nije nešto mlad. Ali je tek sad od ove godine u World Tour timu. I onda zbog toga tu je, ja mislim, Bennett hteo da pokaže ko je gazda. Ali potpuno bespotrebno takvom silom. Znaš, to je ono rivalitet taj koji se tu dešava i koji je svakodnevno na drumu. Ali potpuno bespotrebno sad ti nabadaš njega glavom, znaš da si najbrži, znaš da ćeš pobediš levom nogom i rizikuješ i eto, mislim, samo je napravio karambol nizašta. Nije problem u tom jednom potezu koji je uradio, već je problem u tome što je udario dva puta. Ako pratite krimi serije i filmove, vrlo često možete da naiđete u američkom pravosuđu, postoji jedna klauzula koja sad da parafraziram, kad pucaš jednom pucaš u afektu, kad pucaš dva puta već je predumišljaj. Sve to što si pričao, Đorđe, je potpuno tačno. Letonac je imao svoje mesto u vozu, iz nekog razloga je ispao iz njega i probao je da se vrati kod Morkova, koji ga je iskulirao. Ne možeš, očigledno vidiš čoveka koji ide točak, iza Bore i nema mesta, nemaš da šta da pokušaš ti da sad uđeš. Krenuo da tone, da li je on uopšte probao, meni se ne čini njegov pokret bicikla i putanja kojem je išao da on ne zna kako agresivno, on je samo teo da se priljubi, da bude što bliže samom tom vozu koji je išao pored njega, pa da malo uhvati malo neke zavetrine, ali Bennett ga je udario jednom, a onda ga je posle dve sekunde udario još jednom. E, taj drugi put je nešto što je već bez obrazloga. Prvi put si ga udario, dao si mu do znanja, nema ovde mesta da prođeš, nema da se guraš. Drugi put kad si ga udario, ti si već siležio. Jer pogledajte snimak, momak definitivno ne pokušava na silu pošto poto da razbuca voz quickstepa, koji je lud koji bi to radio na 60 na sat, ma i da samo stoje pa ne bi se gurao tek onako. Znači upravo zbog te, to bi ono, ne znam gde postoji onaj izraz prekomerna sila. Znači jednom si ga čuknuo glavom, stavio si mu do znanja nema ovde prolaza, nema šta drugi put da se mlatiš njim. I ono što su kasnije, Pavle je rekao, stariji vozači, neko bi tolerisao, ima starijih vozača koji kažu ne, to ne sme da se radi. Znači, ok, uvijek ima guranje, uvijek ima remplovanje, uvijek ima laktova, to je nekako normalno, tim pre što sad, nažalost, vrlo često organizatori krenu pa pred sam finiš sužavaju stazu još više nego što treba, imao sam prilike da ne mogu se setim na kojoj trci, gde su četiri trake automobilske sveli na traku i po, samo da bi bila veća atrakcija, ne bi li se skrljao neko. U takvim uslovima jeste to normalno na neki način to guranje između vozača, ali dva put si udario nekog, e to ne može da prođe. Jeste, fakat, tako su pravila i
na kraju jeste ipak opravdano mu je oduzeta pobjeda. Možemo da se dotaknemo toga, to naravno nećemo rešiti to pitanje u ovom podcastu, niti će UCI izaći tu na čistac sa organizatorima trka, da li ta takva jedna odluka može da se donese ranije. Recimo, mi ovde na televiziji ili bilo ko prosto u medijima, za to je bilo potrebno 25 minuta. Za 25 minuta ti napišeš izveštaj sa trke, gledao si, imaš taj zadatak, dao ti urednik da napišeš izveštaj, ti si, znaš kakve su dešavanja, pratio si zadnjih sat i po dva etape koliko god, napisao si izveštaj, otišao si kući, poslao si, napravio si prilog za televiziju i obmanuo si gledalce, ispričao si neistinu, dobro, možda si kasnije sad ispratio na Twitteru ili ne znam gde god šta se dešava, ali za 20 minuta je bilo dovoljno da ti objaviš vest na svojim društvenim mrežama, pa da to... Svi mi zamišljamo da se taj, da se to pregledanje odvija u ne znam kakvim nekim modernim neluksuznim uslovima. U pitanju je ono mala reportažna kola kombi gde tu neka komisija sačinjena od ovih i onih ljudi se to nekako pregledavaju. Kao da bismo, nekako mislim da nije nemoguće da se to malo zaista ubrza, da se malo modernizuje. Prosto kako smo mi vidjeli u ponovljenu snimku, tako su vidjeli i oni, ne znam šta se radilo 25 minuta, čovjek je otišao na proglašenje. Da, na kraju Akerman nije ni bio, na, ono, otišao i on ko zna da je bio, znaš, i sve to. I o što opet pričamo, vratili su ga, da, ali o što opet pričamo sad, stare i pravila, nova pravila, kao da posle onog ponovnog restarta sezoni, onog nemilog incidenta u Poljskoj sa Grunewegenom i Jakobsenom, kao da su sudije rešile da budu malo kao strožije, i to u redu, i što kaže Pavle, ajde brate, daj to malo brže, ono. Ali mi smo već pričali i u prethodni podcast, imamo, podsjetit ću vas, podcast 45 je bio u pitanju kad su Sagana ono, desplasirali na Tour de France-u, a na drugoj strani u Italiji isto njegov čovjek, Akerman, koji je sad izašao kao pobednik iz ove etape, je provukao se kroz iglene uši tamo pored Gavirije u ovom, na Tirenu i osvojio etapu. I sad, da je Gavirija malo mrdnuo u ušima, bukvalno da je mrdnuo, skrljao bi ga onda u te barijere. I tad smo rekli da je bukvalno tu tanka linija između tog sileđije i heroja. Ono sad, ovo što Svetioniča što kaže, da mu jednom dao znak glavom, to bi bilo to. Dečko, brate, ne kači se s nama. I sve to. Ali drugi put, evo već i sileđija, drugi put glavom, već si brate divljak, treba ti se oduzme etapa, ajde u zatvor, znaš, odma. I kad pogledamo celu ovu sezonu, svi sprinteri su imali neku glupost i neko sranje su pravili. I Akerman, njega smo kritikovali šta je ono bilo kad je oborio ovog dečka tamo iz onog Riva i Rave tima u Danskoj sprint, kad je bio na jednodnevni klasik i brate ubio ga, ono jedva ustao, znaš, i otišao i on u ta reportažna kola da vidi šta je bilo, znaš. I kao, e, šta da radimo, znaš. Tako da svi su agresivni zbog ove sezone, kako je luda, i nekako svi su ti sprinteri bili kažnjeni. Znači, i Sagan, evo sad i Bennett koji je bio tako fin i plakao na turu i koliko smo bili sentimentalni prema njemu, a vidi sad, jo, beži, vidi kakav si divljak, znaš, bodeš glavom. Jesi. Savremeno novinarstvo, evo pokazujem znak i navoda u vazduhu, samo da znate da govorim ironično, vrlo često za sekund od heroja napravi ne znam šta. To se desilo i Saganu one godine kad je bio incident sa Cavendishom, sad su odnosno se pojavili natpisi da li je Bennett drago lice u sprintu ili je sileđija, pominjali su se još neke imena kroz istoriju, ali jedna od stvari koju nažalost morat će isto da se rešava, to je briga mene kao UCI i kao organizatora trke što ti imaš zadatak da 20 minuta obaviš vest na svojim društvenim mrežama. Ja radim svoj posao, kad završim i kad izam zvanično saopštenje, to treba, ti to objavi. Pre toga šta će da pišeš, apsolutno me ne zanima. Znači, samo izneću primjer, od prošle godine mislim da je bilo 4 dana depane, ali možda čak i preprošle. Nešto smo se svađali na Twitteru, Đorđe i ja na tu temu, bila je neka oštra krivina u levo pred sam finiš i Laporte iz Cofidisa je bukvalno išao tangentom, nije skrenuo uopšte, i čoveka je bukvalno tako isekao da je čovek glavom odneo maltene nosač banera za prolaz kroz cilj. Sa kakvim sve povredama on je čovek prošao, ne mogu ni da zamislim, ali pola sata nije bilo zvaničnog saopštenja da li je, ko je pobednik trke.
Pola sata su gledali, dobro, tu za razliku od ove situacije desilo se na liniji cilja, svi su videli da se nešto desilo i moralo je da se pregleda, da se vidi, da na kraju su na moju žalost doneli odluku da Laporte nije kriv, što se mene tiče popio bi 2 godine suspenzije, ali dobro. Ali ovo što se dešavalo, znači uvijek treba ostaviti neki luft. Znači, treba ostaviti 10 minuta, 15 minuta, nemojte objavljivati ništa, prvo da vidimo da li uopšte treba da sednemo za taj ekran, da vidimo šta se dešava. Znači, tu opet se vraćamo na to da i UCI i organizatori imaju određeni deo odgovornosti za tako neke konfuzije koje se pojavljuju, ali tu sad, to je do njih, tu mi ne možemo ništa. Ali što se, mi moramo da izveštavamo, mislim, oni naš leba jedu, čoveče, oni bez nas ne postoje, mi moramo tu da pronosimo vesti o njihovom postojanju, o dešavanjima, o svemu. Ajde, leba, ti kaži mi ko će u ponedeljak da pobedi, stavim para u kladionicu, ti odmah napiši sad budi prvi na svetu ko je objavio vest, ko je pobedio. Ne, pa ja objavim kad vidim ko je prošao liniju cilja i ko je došao na podijum, bilo proglašenje. Tačka, šta sad ja da radim, proglašen čovjek, pa sad treba čekam 3 sata da objavim vest dok se oni smisle. Evo recimo Premier Liga, kad se igra više utakmica od jedan put, VAR sistem je u jednoj sobi za sve utakmice i 21. vek je, oni mogu preko video streamova, ne mora da se troši satelit, ne košta ništa da se napravi, dobro, ajde, nema Wi-Fi interneta tamo na Vrškoj Čuki, na vrhu Angli Rua, ne znam gde je sigurno, ok, ajde, ali mogu i potroše malo satelita, da se to dopremi, da negde da više ljudi to gleda, 4 oči neka vide, da reše to, da smo seli mi da gledamo, mi smo odmah znali šta je njima trebalo 25 minuta. Dobro, mislim da bi to bilo to. Ajmo dalje. Eto jedne dobre stvari zašto smo fizički razdvojeni, tako da hvatanje za gušu nije isključeno ovaj put. Ajmo na etapu broj 10. Primož Roglič, opet, Rogla, jedan jedini. Opet jedna, treći trijumf za Roglu. Opet jedna etapa koja je dovela puno kontroverzi. Izvini, mislio sam da mašaš prema meni. Mašaš, ne mašim, mašim što te volim ili što hoću da te udavim što me prekidaš, pa pogodi. Pa ne maši rukama, mislim, ja samo si najavio, pustaš mene da pričam, pa krećem pričam. Ma hoću ja da hvalim Roglu, brate, prvi, šta sad? Pa ne, stvarno, Roglič, 10. treći trijumf i ovo je, rekao bih, onako maestralna izvedba tog ono što smo pričali na prethodnim etapama, da taj poslednji kilometar kad je svima srce u grlu, Rogla vozi najverovatno dobro i nekako da svoj organizam može da mnogo više optereti nego ostali u tom poslednjem kilometru kad je svima srce u grlu, a ovde se tako super krio i na 700 metara ko pogleda, on je bio u zavetrini dok je Carapaz sam sebi napravio problem, išao je napred, gurao se i bio na vetru i na kraju izgubio. Pukla grupa, 3 sekunde, Roglič triumfovao, 10 sekundi bonifikacije i onda još na sve to UCI zezne i rezultate praktično i ono kako su posmatrali etapu i ono pravilo od 3 sekunde, oni sad to preinače onako navrat na nos i naprave bukvalno haos. A po meni Carapaz je sam kriv što je izgubio praktično na ovoj etapi broj 10 crvenu majicu. Ali 3 sekunde definitivno obeležile ceo dan. Da samo malo pojasnimo. Ova etapa bila proglašena zvanično od UCI-a kao etapa koja će biti ravničarska etapa, znači piše lepa flat, i u kojoj će se primanjivati to pravilo 3 sekunde. Šta to konkretno znači? Još davnih dana je, recimo, Contador je predlagao da ta granica sigurnosti za ljude koji se bore za generalni plasman bude pomerana dalje od 3 km. Znači da oni već na 5 km kada je sprinterska etapa kažu ok, mi sad idemo polako, rolamo, a vi se onda tamo tucite, gurajte, padite, radite što hoćete, mi da se sačuvamo od padanja. To nije promenjeno, ali uvedeno pred nekoliko godina to pravilo 3 sekunde, što znači ako dođe 10 grupa vozača na cilj na sprinterskoj etapi i između svake od tih grupa ima manje od 3 sekunde razmaka, svi dobijaju isto vreme.
I zbog toga su mnogi timovi, pre svega Education First i Inos, držali se povučeno, držali se po strani, pozadi, računajući, aha, ispred nas niko nije puko, niko nije napravio procep neki i mi se, znači, ovih ispred nas držimo na sekund, dva razmaka, taman imamo dovoljno lufta, ne daj Bože ako se desi pad, da to izbegnemo. Ono što se desilo nakon etape je, po mom ličnom mišljenju, a verujem po većini, i na kraju krajeva čitam komentare, znači nema veze ni sa timovima, ni sa vozačima, je nedopustivo. Možeš da budeš Bog otac, ako si postavio etapu, ako si postavio trku sa nekim pravilom, onda to mora da se ispoštuje od početka do kraja. Ne možeš na kraju etape da menjaš pravilo. Pa ne, oni kad su videli da je Rogla pobedio, oni su rekli, upa, ovo nema šanse da je sprintersku etapu, ne može da dobije sprintersku etapu. Pazi, ono što je karakteristično za ovu Vueltu, evo sad je Rogla, danas je bio Dan Martin u zelenoj majici, sad je Rogla u zelenoj majici. Šta, koga gledamo u zelenoj majici? Gledamo sprintere, eventualno Sagana. U ovoj Vuelti sprinteri ne da nisu videli zelenu majicu, možda su videli su je na reklami. Pa kad se oduzete prve tri etape? U ovoj Vuelti je non stop su u zelenoj majici brdaši. Na kraju krajeva ta etapa, deseta, pogledajte, ona izgleda kao ona fina testerica za opšte tehničko obrazovanje u školi. Znači, bukvalno je gore, dole, gore, dole, gore, dole. Nisu to veliki, nisu ni kategorizovani usponi. Ali ona non stop talasa gore, dole, tako da su mnogi koji su, među sprinterima koji su jaki u brdima, kad treba, otpadali na 20-30 km. Benet je crko, nije, oni mislim, ko zna, ne mogu ni sad da ne kopam po rezultatima koji je stigao po redu. Znači, on koji je viđen kao, posle jučerašnjeg dana, sad ću da razbucam ovo, u stvari preko jučerašnjeg, u stvari jučerašnjeg, da, on se bukvalno nije ni približio cilju u nekom normalnom vremenu. A to jeste, to ima dobar fazon, da to su recimo Italijani radili, pogotovo u starim vremenima kad nije bilo GPS-a, kad nije bilo moderne tehnologije, neka brda prosto neće da kategorizuju, malo to tako sakriju i onda to bude iznenađenje za same vozače i za same ekipe koje prosto nisu računali na to nešto. Ovim kažu, to vam je sprinterska etapa, to ćete lako da prođete, međutim, ni slučajno, ovo je pravi primjer toga. Ja samo da jednu rečenicu koja se moram da upotpunim svoj buket neverovatnih odluka Bore ove sezone cele. Samo za sekund da se vratim na osmu, nemoj se hvataš za glavu, neću dugo. Za ono osmu etapi jeste videli Akerman koji ulazi među prvima na poslednje brdo. Čovek koji je sprinter i koji nema teoretske šanse da išta uradi u kategorizaciji za zelenu majicu. Znači, to je ostalo jedno od čuda zabeleženih, a evo možemo da nastavimo dalje, se svađamo oko ovo. Ja kad vidim Boru, ja gasim televizor sad. Ne? Imaš senzor ugrađen na ružno zelenu, radioaktivno zelenu boju dresa. I greota za ovog čoveka, Grošatnera, prvo, gde su ga držali do sad? Drugo, da mu ne daju ni jednog jedinog čoveka za podršku. Znači, čovek bukvalno mogao sam da dođe na Vueltu, da obuče bilo koji dres i da vozi, jer on od ostatka ekipe bukvalno nema ni šta, ništa, nula. To je za Akermana pričao je David Miller, koji tako kad vidi recimo nekog sprintera koji uspe da preživi neko brdo, kaže vozi onako, ostanemo recimo na sat tu 30-ak i vidim nekog sprintera i kao, otkud ti je ovde, pa to nije pravda, ti nisi trenirao za ovo, mi se čitavog života ubijamo da dospemo od ovde, ti tek tako sa svojih 100 kila si se našao sad ovde sa nama, kao uošte ti ovde ne pripadaš, nešto da tražiš. I naravno, kao i ovde u slučaju, naravno kad se malo ipak protegne brdo, on na kraju ipak nema tu što da traži. Ima nekom da javimo da ga gurne u kanal, ono sad sprinteri koji budu išli na brdo, odmah kanal, brate, ko Wout van Aert, ono, kao, dečko, izaberi šta će, kao, ti si ciklokros, kanal, brate, tamo odmah. sad znam kako ćete reagovati, ali sam sasvim slučajno gledao jedan ciklokros u Belgiji pre neki dan. Ja ne smijem da... Slučajno, jel? Slučajno. Dosadno bilo, pa sam našao negde, pa sam gledao. Nema, stvarno nema biciklizma ovih dana, 1. novembra, ništa, šteta baš. Šteta baš. Dobro, to je bila etapa broj 10. Lagos de Somiedo, etapa broj 11.
etapa pred Angliru, koju smo pominjali prethodnih dana, ono kao tresla se gora, rodio se miš, ništa, beg veliki napred, jedino meni vredno pomena stvarno to što je Soler preselio, brate, 2 minuta do te grupe begunaca napred iz Movistara, ali evo već mi dok sad snimamo, on je već riknuo narednog dana, tako da ništa nisu napravili s tim, ali opet trkali su se, Movistar se trkao svaka čast, da nisu ništa radili, rekli bi opet, e nisu ništa radili, šta ste čekali, sedeli ste ovako, brate, njihova trka u Španiji, stvarno su se trkali, kapa dole, sad pitanje je što su se tako trkali, on sad za malo da skine svog čovjeka u generalnom plasmanu, evo Enrique Massa, ali dobro. Etapa broj 11, Francais de Joux, David Gadou triumfovao, svaka mu čast, naravno da je bio Soler sa njim u begu, čini mi se da bi malo bio zanimljiviji finiš ovako, čini se se znalo da će ovaj mali Francuz da ga umlati na liniji, jer ovaj brate ubio se dok je preselio 2 minuta. Meni je od juče utisak dana, možda će biti nažalost utisak cele trke, taj sam početak, znači taj incident koji se desio sa tim promenom pravila i dodeljivanjem majice Rogli i svim što se desilo prethodnog dana, preselio se na naredni dan i ako je neko sumnjao da je Froome potpuno totalno otpisan po svim mogućim parametrima, imali smo prilike da vidimo kao Cancellara u najboljim danima, kao Bonen, kao Contador, čovjek koji ima autoritet u pelotonu. Ono što je najavljeno, kao ja vidi Froome u prvom redu među majicama koju su mu počas dali, on je sam stao na to mesto i zaustavio trku. Znači, dat je bio signal da se krene u neutralni start, Froome je rekao ne, nećemo dok ne razjasnimo zašto menjate pravila nakon etape, zašto primenjujete druga pravila i nećemo da se pomerimo dok se to ne reši. Ja verujem da i sam znao da nije bilo šanse da se tog trenutka to reši, na kraju krajeva nije rešeno ni kasnije, ali ono što je bilo dobro videti, bilo je dobro to što je ceo peloton stao. Osim jednog vozača, mislim iz Cofidisa ili Cahe Rural, mislim nije bitno, koji je otišao 15 metara napred i vratio, pa se onda vratio nazad. Da nije bilo pritiska od strane Movistara, vozača Movistara, pitanje je kako bi se uopšte odvijala ta trka juče i kad bi uopšte i da li bi krenula. Ovako pod pritiskom domaće ekipe, jake ekipe i svega ostalog, Froome je na kraju krenuo u taj neutralni start kao i svi ostali, ali ostalo je, meni je ostao taj utisak, prvo od pričali smo za milion drugih prilika zašto bi vozači morali da budu jedinstveniji, zašto bi morali lupe šakom stoji i kažu ne može više ovako. Videli smo da mogu da stanu i da kažu ne, nećemo. Bilo mi je drago zbog Froome-a koji poprilično je prežaljen, poprilično je gurnut po tepih, iako pogotovo posle prvih par etapa da u Elti gde je baš vozio čak i ispod svojih trening dana. Imali smo prilike da vidimo i danas. Froome je ime i može da obuče koji god dres naredni želi i da ne vozi uopšte, on će ostati ime u pelotonu. Upravo tako. Za obe stvari si u pravu, to je stobe koje sam ja primetio, prosto vozači moraju biti ujedinjeni i ono što timovi prosto i to eto i dozvoljavaju, više puta smo se doticali finansiranja stvari u biciklizmu, jer sve kad se svede to jeste hir ljudi koji imaju dovoljno novca da bacaju, da to sve investiraju, njima se to ni izbliza ne vrati, pogotovo kad je reč o ovim većim, ovako bogatijim ekipama i nikako da krenu da se organizovano bore za to da dobiju neki udeo od TV prava, od svega, pa do ovih najmanjih stvari, da prosto postoji neko telo koje će se, telo kao Unija vozača postoji, ali ono ne reaguje dovoljno oštro, ne reaguje na vreme, spava jednom rečju. I druga stvar za Chrisa Froomea, svaka njemu čast, jer prosto ja lično pratim njega na Twitter nalogu i one kako je tu se približavala Vuelta, e idemo još 2 dana, evo još 3 dana, idemo, krećemo, letimo, on je sigurno veoma dobro znao u kakvoj formi, on nije se povredio na prvoj etapi, to nije nestalo, nije izgubio magični štapić, on je znao, njemu svaka čast da je došao ovakav, da se isturi, da bude predmet
podsmevanja ovih i onih ljudi, kažem još jedan put, je do 21. vek donosi mogućnost svakom da se izjasni. Svi vozači, ne mogu reći većina, svi su stali iza njega i rekli su, molim vas, ne može tako da se priča o njemu, on je veliki šampion. I kao što smo eto rekli, ovo jeste trening za neke naredne Grand Tourove, njemu je potrebna jedna ovakva trka da se vrati, ne zaboravimo. Zadnji put se malo jače trkao kad se pripremao, kad je bio na Dauphineu. Zaista svaka čast za ono što je, što je prikazao i time što je istupio i sad danas. Ovo je bila stvarno direktna odluka koja se ticala njih i tu je pokazao stvarno autoritet, što kaže Svetioničar, kao čekaj bre, stani, ono kao, ajde da vidimo o čemu se ovde radi, ajde, mi smo tu sad izgubili par sekundi, ok, majicu smo izgubili, isto vreme imaju, ali već narednog dana, evo sad mi znamo, narednog dana Karapaz je vratio majicu. Ali opet bilo je tu timova koji su više bili oštećeni za još više sekundi. Tako da nikako da vidimo to nekog, tu neko složnost timova. A vidjeli smo i na Giro bilo ono kao, jest sad veća polemika, su razmaženi ili su se sad setili da budu ujedinjeni kad ne mogu više ono, i kad je loše vreme. Na ovoj etapi meni isto utisak Julian Martin koji se bori, ono što se ti onič kaže, na početku etape to je pričao o startu, ali na početku etape, vrate, Cofidis je razvalio ceo peloton, to je pucalo po svim šavovima, pet ljudi je izašlo tu na vrh brda u pelotonu, dok Cofidis nije pohvatao sve ove napreda, ode Julian Martin da filozof, kako ga zovu, zato što ima diplomu filozofskog fakulteta iz Pariza, da uzme poene na tim brdskim ciljevima i svaka mu čast i narednog dana, evo kad mi ovo snimamo, gledali smo, to je 1. novembar, gledali smo ga danas, ceo dan je on guslao napred i skupljao bodove do Anglirua da sačuva tu majicu tačkastu, jer kako idu Rogla i ovi kako se bore i oni osvajaju bodove na tim brdskim ciljevima, a on dečko to brani fantastično. Martin izdaje knjigu, ako se ne varam, mislim da je Filozof na biciklu, na točkovima se zove. E, a jedna interesanta stvar za Davida Godoa, da ne znam sad kakva je situacija na Vuelti, da li ga prate roditelji, znam da na Tour de France su pratili čitav karavan i vodili njegovog Haskija, da bi prosto i kučetu i samom Davidu bilo lakše, bolje, da mu manje ne nedostaje, prosto eto, ne znam kad, da li su u prilici, prosto i hladnije je i ajde, koliko ko sad ima vremena i novca, ali to je eto još jedna interesantna stvar. Tako da ima to povezanost vozača Grupame sa domaćim životinjama. Ti Pino ima svoje koze. Da, ljubav prema Haskijima je apsolutno posebna priča, ne pitajte me kako znam. Ono što bih pomenuo takođe u vezi ove etape, to je da je Rogla, ne mogu reći sazra u pravom smislu reči, čovjek ima 31 godinu, preturio preko glave 300 čude i poraze i pobede i sve ostalo, ali mi se dopalo u ove dve etape gde je pobedio, naučio je da čeka. Da bi čekao, da bi imao to neko samopouzdanje, mora da stoji snaga iza toga, potpuno svestan svoje snage, ali potpuno svestan da može da se bilo šta preokrene za sekund. Rogla je u jednoj i drugoj etapi čekao do pre sam kraj, do posljednjih par stotina metara, bukvalno kao da je sprinter u ravnici. Znači, ono, držim zavetrinu, čekam, ispucavaju se jedan, drugi, peti, deseti, ja ništa, držim samo svoj ritam, i onda kad krene, Boga oca nema da ga zaustavi. A što si ti rekao, Đorđe, za jurnjavu koju je Cofidis uradio, jurili su Tima Wellensa. I eto koliko znači Martanu ti bodovi, oni su Wellensu skinuli minut i pol, uhvatili ga, vratili ga nazad i još imali snage da Martan ode napred. Ja stvarno ne znam, eto, pisao sam jadan na Twitteru, dajte bre ljudi neku peticiju da se čoveku daje neka etapa da pobedi. Jer stvarno, na kraju, radovaću se kao da sam ja osvojio neko svetsko prvenstvo, kao da on osvoji neku etapu na jednom Grand Touru. E, što se tiče čekanja i 11. etape vožene u subotu, ja sam se pitao da li možda
A Visma ponavlja grešku sa Tour de France-a, da li ne uspeva da, da naplati brojčanu nadmoć? Zašto nisu više pritisni na pretposlednje brdo? Bilo je četiri veoma pristojna uspona na čitavoj etapi. Ok, na prvom, na drugom ne možeš ništa da radiš, na trećem, već tu treba da počinješ da odšafljuješ ostale, da im psihološki zadaš udarac, da oni kažu, ja bre, gde su ovi, vidi kako, gde ja, vidi kako oni vuku, kako ću ja sad da vučem još 30 km kad su oni ovde sad našafili. To je sve nešto što malo po malo utiče i prosto mislim, ok, sada sa naknadnom pameću imamo današnju etapu u nedelju, kada evo da ne kvarimo nekom iznenađenje, je Roglič izgubio vremena, to je možda daje odgovor da je Rogla davao znak da se možda ne ide punom parom, opet plašim se da ne prođe kao na Tour de France. Ok, izostaje izvesni Pogačar koji je potreban za jednu takvu stvar, ali nije nemoguće da se nešto drugo slično desi. Meni ovo bukvalno sad izgleda kao da se oni trkaju, a da nemaju pojma kako da se trkaju. Jer na ovoj etapi Ineos, na toj etapi broj 11, Ineos pravi istu onu grešku koju je na ovoj etapi broj 7, sam malo pre pričao, Jumbo Visma pravio. Kao sad smo mi ljuti jer smo izgubili majicu i sad ćemo mi da vučemo ceo dan. Brate, šta ti vučeš ceo dan? Ono, potpadali svi, što kaže Pavle, na pretposlednji brdo nije došao niko od njih. Znači, vi nemate majicu. Jumbo Visma ima majicu sad na toj 11. etapi, Roglič ima isto vreme kao ovaj Karapaz, ali ima majicu, ok, izgubili ste, ali daj vrat, ono, imate i vi svog lidera i znate da je jak taj Karapaz. I ono što kaže Pavle, evo sad smo i mi pametni pa znamo da je Karapaz presvuko Roglića na toj etapi, ali šta ste vi sad vukli tu ceo dan kad nemate majicu? Isto ko što Jumbo Visma kad su izgubili na 6. na 7. etapi poslao tri ova klinca u Begi Kuse koja sve tu bio napred i George Bennett, kao šta je brate šaljete napred, samo ono kako kažu ovi nabijate eksere u noge. Znate da je Roglić dobar, znate da će narednog neki dan da uzme ovu majicu i ko, brate, držite se tog plana, a šta se blamirate tu. Tako i na ovoj etapi broj 11, Ineo sad tu nešto vuče, onaj mučeni Kamenovim Wurf, ceo dan je bio tu napred, kao šta ćeš, brate, ti tu, nemaš majicu, sedi pozadi, brate, čuvaj se za danas ovo, i danas je opet vuko, evo, ajmo, na ovu etapu broj 12, Angliru, ono što kaže Pavle, nema vozova gore više na tih 23% na Angliru, čovjek protiv čovjeka, ono, puž protiv puža, ono, ranjeni puž protiv ranjenog puža, pa ko brži, ono, bukvalno je tako bilo. I Hugh Carty pobedio, moj tim, opet. Meni je, kad se već pomenuli ova dva glavna tima koji pitanje u stvari koliko su to dva glavna tima, posle današnje etape ozbiljno razmišljam o tome da li Hugh Carty može da uzme Vueltu. Što ne bi on bio taj Pogačar. Gledam prvo Ineos, poveo ekipu koja po imenima uopšte nije loša ekipa. Ali imam utisak da Karapaz ne zna da vodi ekipu. Imam utisak da Karabas na svakoj etapi koju smo do sad videli, neke i ole brdovita, znači ne mora da bude klasično planinska etapa, on sprži sve svoje vozače i u poslednjih 20 km uđe sam. Nemoguće su oni sad baš toliko svi loši da mogu da vuku do 20. km da nijedan više ne preživi dalje. Znači to je bukvalno, postaje evidentno, pogledajte u posljednjih 5-6 km, posljednjih 10 km svake od brzkih etapa, uglavnom Karapaz ide sam i napada non stop. Znači divno je to što napada, divno je to što se bori, ali opet nešto nemam utisak da to može da donese nešto dobro. Jer kako je uzeo prošlogodišnji Giro, uzeo je tako što je prvo otišao u napad koji je trebao da povuče Nibali, a on je radio za Landu. Kad Nibali nije pratio, ovome se otvorilo, ćao, zdravo, otišao, nabio vreme kako treba, uzeo majicu, ajde sad da branimo moju majicu i to je to. Međutim, on sad prvi put ga gledamo kako u Ineosu vodi ekipu od prvog dana. Znači, gledali smo i na Tour de France, bio je zamena Bernalu, pa na kraju kad je Bernal otpao, onda je posljednjih dana napadao u onim brdskim etapama, ali evo sad gledamo kako vodi ekipu, nisam siguran da je to dobro. Ono što je danas bilo fantastično za videti, to je da je Froome, ne znamo dakle, izvukao snagu kad je Amador pao, da je preselio skroz napred i nastavio da vuče za Karapaza, popriličan deo puta, ne deo gde smo uveliko očekivali da ga više nema tu, da je daleko u nekom grupetu pozadi.
S druge strane, Jumbo Visma i dalje nisam siguran koliko toj tim uopšte zna gde je glava, gde je rep. Znači, pomenuli smo ta dva napada Kusa, koji je čovjek po meni jači od Rogle. Znači, na ovim sporim, a dugim, visokim brdima, nema ko šta da traži njega. On danas, samo što nije sišao s bicikla, rekao je samo presvučen čarape, pa ću da te vučem dalje, evo, sačekat ću te. Znači, bukvalno više je počeo da vozi u rikverc, koliko je, znači, divno je što je danas radio za Roglu i što ga nije ostavio ni jednog sekunda. Ali imali smo prilike da vidimo da on dva puta izleće napred i bukvalno drugim vozačima čini odskočnu dasku za neke napade. Takođe, ono što je Pavle rekao, uđeš na najteže brdo, do pola brda voziš sa četiri jaka vozača i od toga ne napraviš ništa. Nula bodova. To je meni prosto neshvatljivo. E, jedna stvar vezano za vozove i za postave, da ne zaboravimo da je ovo treći Grand Tour u, da kažemo, manje od dva meseca. Tour de France je počeo praktično 1. septembra, danas je 1. novembar. Znači imamo septembar, oktobar i vozi se još 6 dana. To je sve zbrda zdola skupljeno ko je mogao kako. Imali smo Tour de France kao glavni fokus za sve, Giro takođe, tu se sve prevrnulo na opačke, a za Vueltu ćemo da skupljamo šta ostane od kusura od Tour de France, ko ne bude, ne znam šta, vozio svetsko, ko ne bude vozio klasiki, ko bude mogao, ko ne bude povređen, ko ne bude bio uvređen, ko ne bude bio ovakav, ne bude bio ovakav, Ineos ide sa ovakvim Frumom, ovi su ostali bez Toma Dumoulina, nekako menjaju se pravila igre, ne možemo više da računamo, to jesu ta dobro poznata imena, ali i ta imena nisu imala ono 40-50 takmičarskih dana pred Tour de France kao što imaju svake godine, nego su imali od 1. augusta do danas pre toga jednu veliku pauzu, neizvesnost, čitav ono viša sila koja čini da se otkazuju trke koje su zadnji put bile otkazane tokom Drugog svetskog rata, znači u tom smislu to je dakle potpuno nova postavka stvari i ne treba da nas čudi i možemo da prihvatimo ono pozitivno što se tu dešava, a jeste to trkanje mano a mano, jedan na jedan. Mi svakog dana vidimo da neko drugi pobeđuje, svakog dana neko drugi može da obuče majicu, igrom slučaja to se ne dešava Kartiju i Denu Martinu koji sad nakon ove nedeljne etape još jedini, da kažemo, ostaju u igri, ali tu su u igri i sad sve vreme jedan je, čak je vreme, ono jedno vreme i Karapaz ima ovu tačkastu majicu, ti sad više tu ne znaš ko je u zelenom, ko je u crvenom, ko je, ovaj jedan je uvek u roze siroti, ne znaš ko je tačkast, to je fantastično, jer prosto mi sad, evo ovako, ne možemo ništa da kažemo ko će za tri dana da nosi majicu. Ovo što kaže Svetioničar, od Jumbo Visma ne zna se gdje je glava gdje je rep, ono, i mene su stvarno već počeli da ne viruju, pogotovo ovaj mali Kus, brate, ono kao, brate, on je trebao prvo da, on je sad trebao da ima 3 ili 5 pobjeda na Grand Tour trkama etapa na najtežim brdima, on je jači od Roglića svuda bio, prvo na Col de la Loze, znači on je taj bio koji je otkinuo Roglića, pa skočio ovaj Super Lopez, pa preselio, pa otišao i triumfovo. Onda danas isto, brate, nešto vuče, pa ovi skoče, pa vide da je, znači, oni bukvalno otresaju Rogliča. I onda ovi vide, pa skaču i nadohnade vreme. Znači, ono, već mali počeo me nervira, da li on ne zna se trka, ili ovi iz Jumbo Visma nemaju pojma, brate, daj zategni to, skoči, vuči, pobedi Angliru, neko ovi drugi tebe jure, a ne da ti vučeš pa otreseš Rogliča, pa onda ovi vide pa krenu da mu skaču, pa si ti okrećeš, pa kao nešto da mu pomogneš, šta ćeš da mu pomogneš kad ješ brže od njega, brate, koja pomoć, nema, ovo je bilo mnogo strmo i mnogo teško za Roglič, ali ajmo već sledeći dan, etapa 13, hronometar, Rogličev hronometar, sad opet ovo je, Roglič ima taj trend, to smo stalno pričali, na kraju Grand Tura ne vozi uvek dobro hronometar, a gde će bolji primjer nego prethodni Grand Tour gde je izgubio onako maestralno ovaj, ceo Tour de France. Nisam siguran da li sam dobro danas shvatio neke poruke na Twitteru, ali prosto mi je neshvatljivo da je tako bilo, nije isključeno. Da Jumbo Visma uopšte zajedno sa Rogličem nije izvidila Angliru danas, pre današnjeg etapa. Da je on danas na Angliru došao maltene prvi put u životu. Video je na TV-u, video je kako to izgleda, ali prvi put je samo stazu prošao danas.
I to je nešto što je prosto nezamislivo. Sećam se relativno skoro kad sam se kuckao sa Jekom Erić, kad je rekao neću više da dopuštam da idem na trke, a da nisam prošla stazu koliko košta da košta, idem da vidim svaki kilometar kako izgleda. Znači, on je imao, pričali smo puno o tome kako je, koliko je se Pogačar spremao za taj posljednji hronometar na Tour de France i šta je sve istraživo i o čemu je sve razmišljao za taj hronometar. Pošto mi je neverovatno da, znači, neka ste juče počeli da pratite biciklizam, znate da na tim mitskim vrhovima se gube i dobijaju trke, da je to mesto gde će svi da udare najjače i da ćeš da ono, ili ćeš da pobediš ili da gledaš kako da preživiš. Da se za tako nešto nisu spremili u kompletu, to jest ako i ne voziš, sedi u kola, sedi na motor, pa polako prođi sve da vidiš koliko u stvari to krene, da u glavi stekneš predstavu o tome koliko je to u stvari dugo i koliko je teško brdo. A jest, ali ajde, moramo razumeti, čekaj, da je on uzao žutu majicu na Tour de France da svoju, je li bi on vozio sad ovo? Ko će ga znati? Pa evo, gde je Pogačar? Pa ne bi ko Pogačar, nema pojma, nema ko Pogačar, vrate, dosta mi za ovu godinu. U tom smislu, kad da stignu, kad da to sve obiđu? Jeste, mi smo videli na prošlogodišnjem džiru da oni kao holandski tim možda njega ne uzimaju za ozbiljno, međutim, oni sad njima jedini tu ono, nekako, znaš, tako da, ajde, jeste, potpuno čudno. Može, samo još jedna fusnota za današnju etapu. Ja nekako gledao sam onog sirotog Enrika Masa koji je pokušava da vrati, on to ima malo veći zaostatak, trenutno ima bezmalo 2 minuta zaostatka, dakle, prva četvorica su tu u 35 sekundi, pa je sledeći on na petom mestu sa minut 50, dakle tu već polako piši propala za njega i on je to pokušavao da odmakne, pričali smo već kako su išli sporo kao puževi, a tu gledaš, ja sam iz fazona da ako je preko 20% da se onda razlika među sekundama drugačije, da se napravi neki handicap sistem, jer on recimo ako je otišao 5-6 dužina bicikla, da je to po usponu 10%, to je 20 dužina bicikla, da se prosto ako tu ostvari 5 sekundi prednosti da mu se piše da ostvario bar 20, ono, jer toliko je siroti bio zapeo i vukao, a ono, svi stanu u isti kadar, sve uspeje kamera da ih uhvati, on je toliku prednost ostvario, a u vremenu to je 5 sekundi, ono, to je ništa. Meni je bilo poražavajuće kad pokaže kamera i sad vidiš vrhunske svetske vozače koji voze 5 metra jedan iza drugog i ne mogu da presele, ne mogu da doći do drugog na neke mesta. Ono je bilo, ja sam se umorio napinjući se, ajde bre, pa evo tu ti je, možeš rukom da dohvatiš, ali gravitacija je čudo to. Na kraju kako je ovaj otišao, ono gde je otišao, i ja sam gledao, on je odlazio, a ovi su svi, što kaže, na 5 metara i ti se, ja gledam Rogliča, hoće li da se vrati, a ono Kus vozi 2 metra ispred njega, kao pa kao se okreće nešto, i on uopšte nisam vidio gde je ovaj Hugh Carty otišao, ali Hugh Carty, dečko, stvarno ono, čini mi se ne može bude bolji pobednik, ono, neki, on je kao neki ono antiheroj. Svaki intervju njegove ono nešto ga pitaš, o bre, ništa to kao šta, ma kak to, ma nema to veze kao, znaš, nema veze, bukvalno svake ono. I sad slušao sam pre, kad je, on je još u Caja Ruralu krenuo, tad sam ga zapazio kao šta će ovaj mali Britanac ono, u španskom timu, i on sam slušao neki intervju sa njim i ono kako ide, znaš, nešto ga pitaju, pa je tako, ja tu kao malo Španje nešto treniram, dobro sam kao, znaš, ono, odem, umem sam da odem po pravnici, umem sam platim porez i kao, snašao sam se, eto, znaš, dobro mi ide u životu. Mislim, kao, dečko šta pričaš, to ono, mislim, a kad shvatiš, ono, to je bilo pre 5 godina, bio klinac, brate, 20 godina, ono, da iz Britanije, u Španiji, u Gironu, sam i kao, stvarno, čovječe, ono, nebo i zemlja Španija i Britanija po svim pitanjima od vremenskih uslova pa do navika, i ono kao, i evo vidi ga sad, ono, Education First i pobeđuje najteži uspon ono, na svetu i upisuje se sve kontadore, čovjek koji je 2 puta tu triumfo prethodnih godina, 2017. i 2008. i evo sad Hugh Carty, ono kao, svaka čast, rekao bih, a ono što Svetioniča malo pre reče, što ne bi on bio taj Pogačar, pa živo me zanima kako će da odveze taj hronometar. Tu ćemo, rekao bih, da vidimo sad narednih dana prvi ovaj veliki test, ali
još veći test će da bude ovaj test na koronu što se tiče dana odmora, pa onda ako doguramo do tog kronometra, ako svi doguraju do tog kronometra na utorak. Pa dobro, na prvom danu nisu imali ni jedan pozitivan. Imaju prosto ova organizacija koja vodi Vueltu je Amari Sport organizacion koja vodi eli i Tour de France i druge neke trke i druge sportske događaje, tako da imaju dovoljno iskustva, imaju i iskustvo Gira koje su mogli da proprate sa strane, tako da to sve sad za sada ide izuzetno dobro, koliko sam razumeo. Imaju i alternativnu rutu ukoliko ne budu mogli zbog određenih ograničenja, dakle ne zbog eventualno pozitivnih testova, nego zbog nekih ograničenja u samim regijama u Španiji, ako ne budu mogli da dođu do Madrida, da imaju prosto načina da će sve etape biti odvožene. I to jeste zaista fantastično trkanje. Sjetićemo se da je Cartier na prvoj etapi već ostvario zaostatak, ne neki sad ogroman, nego on je onako napao. To je ona etapa, ako ćete sjetiti, da je Rogla čekao, pa je posle razvalio i on se na ovoj etapi, na ovoj čitavoj trci najviše tu je u crvenoj majici bio do sada, najviše zahvaljujući bonifikacijama i tako tim nekim kratkim napadima. Zaista sjajno trkanje, setit ćemo se i Dan Martin, danas je već bio otpao, pa se vratio. Fantastično, prosto samo evo sad kako pričate, pa vraćam film, šta se sve dešavalo, ko je sve išao napred, kako je bežao Mas, pa su njega na kraju stigli, pa je on sad opet stigao pre Rogle, pa je, ja dočekam samo završnicu. Samo da pomenem za Hugh Cartier, on Đorđe pomenu vreme njegovo kad je bio u Kahar Uralu, ja sam tad pomislio, vidi ga Froome 2.0. Znači, isto je to građa, ono, Ofinger ramenca, tanki ekstremiteti, više liči na pauka na biciklu, nego na biciklistu. I to što si Đorđe pomenuo, da bi, već smo videli na milion primera, da bi neko imao vrhunske rezultate na Grand Tourovima, mora da savlada hronometar. Znači, on mora da među hronometrašima bude bar u prvih 15-20 da bi imao neki značajan rezultat na kraju generalnom plasmanu. A eto, vidjet ćemo već u utorak kako će proći. On se od treće, četvrte etape, kad se ono probio na drugo, treće mesto, i dalje se drži izuzetno dobro. I danas imam utisak da je samo malo jače još pritisnuo da bi on mogao da napravi dobro. I eto, da nije čak bilo i tog incidenta na etapi 10, tog menjanja pravila i tih 10 sekundi dodatnih koje je dobio, znači on danas ima još 10 sekundi manji za ostatak i to bi već bilo vrlo opasno. Takođe, ovo što ste pomenuli za koronu, iskreno se svi nadamo da sutra neće biti pozitivnih rezultata u pelotonu i da će sve proći kako treba, ali jedno samo da ne zaboravimo nikako da pomenemo još jednog čoveka koji izuzetno lepo vozi ovu celu Vueltu, Vlasova. Znači, čovek je i danas i još pre neku etapu isto vozio fantastično, i ono što sam malo pre, što je Đorđe pomenuo, na što sam se nadovezao, evo da pomenem šta Vlasov misli o tome. Slušao sam jedan intervju sa njim, koji on za sebe kaže: ja odlično idem po brdima, ali moram drastično da popravim hronometar. Ako hoću da imam velike rezultate, moram da drastično poradim na hronometru, i njegov plan je da celu ovu zimsku pauzu provede u aerotunelu i da vežba poziciju na biciklu i da unapredi svoj hronometar, što je za jednog momka tih godina, gde ono mlado ludo samo bi da landra, fantastična odlučnost da napravi korak napred u svojoj karijeri, to jest u svojim sposobnostima, eto tako da nazovem. Vlasov je danas bio drugi, to je, znači, malo je falilo da on triumfuje, i napada je prethodnih dana, ono što kaže Svetioničar, trka se, dečko se trka, stvarno, odavno nismo vidjeli vozača da se ozbiljno trka. Nije sad on, tu je sad deveti, generalno, skočio je dosta, šest pozicija na ovoj današnjoj etapi na Angliru, ali hronometar će sigurno da ga ubogalje, pa će da ispadne ovde iz tih prvih 10, ali šta da se radi.
Što kaže Pavle, fantastično trkanje, ono presvlačenje majice, Karapaz, Roglić, drž, ne daj, tamo, vamo, pa sudije, pa da one zaprže čorbu, pa znači sjajno, mislim i Karapaz zna, dečko, da je ovo prilika života sad, do godine vidi, vrate, ko će, ne zna se ko će bude prvi vozač u Ineosu, ono, hoće bude Geran Thomas, hoće Tao Gegenhardt, hoće ovaj... Bernal, ko će, evo dolazi ovi, još koga su sve kupili, Richie Porta, ne mogu više ni da se setim šta sve, tako da on ovo mora koristi kako zna i ume. I on, mislim, meni je bio super kadar sad na Angliru, ono ko, on tamo u šatoru, ono ko sad uzo je majicu, treba nešto se smeje, on čovjek nema snage da pomeri ni jedan mišić, ono gleda ko zombi, ono negde u prazno, ono to je očigledan primjer koliko je teška bila ova etapa na Angliru, brdo ubica. I sad hronometar će nam reći sve, da li je tu sad Rogla mnogo bolje sad od svih njih na hronometru, ili će opet to da bude nešto tesno. Ono, sad 10 sekundi zaostaje Roglić, imao je 50 prednosti na Tour de France, pa je izgubio koliko ohoho, izgubio 2 minuta, a sad nekako čini mi se sa tim što je i on umoran, videli smo sad na Angliru, da imaju šanse tu i Hugh Carty i Carapaz, ko zna, možda i Daniel Martin odveze tu neki hronometar života i on je na 20 sekundi iza Rogliča. Mislim, ovaj podijum nikad neizvesniji, ono, na svim, i na Giro i na Turu smo imali prva dva vozača da se kao bore, a treći je tu bio kao negde, a ovde imamo bukvalno ono 4 čoveka koje se bore za taj podijum, ono, kaže Pavle, Enric Mas već je tu ćao zdravo otpisan, ono, na toj petoj poziciji. Tako da, Vuelta, ako izgura do kraja, bit će, rekao bih, opet fantastičan Grand Tour. Da, upravo taj mač korone koji visi i sad i nad ovom trkom, može da presudi i sad je praktično svaki dan gde nisi u crvenoj majici dan rizika da sutra možda nećeš ni imati priliku da je preotmeš. Jer sad je već daleko odmakla trka, da se sad prekine, rezultat bi bio zvaničan, nema veze što nije završeno do kraja, tako da ostao si bez prilike da si u crvenom, tako da verujem da će Rogla, ima dan odmora i nisam pogledao stazu, ne znam kako je tip ove staze, ali verujem da može da vrati majicu. Pa onda pamet u glavu, ne znam, nema nekih strašnih brda kasnije, uglavnom su ona koja Rogli leže, nema takvih nekih monstruoznih, tako da trebalo bi da Rogla to privede kraju, ali opet sa radošću gledam i kako Dan Martin vozi, odavno nisam vidio da tako lepo vozi, i mali Hugh Carty, eto recimo da ne potajno, otvoreno to navijam za njega, uzmi majicu, majstore, srce, eto. Ovaj hronometar je i te kako čudan, ako nisi već gledao, da nisam ni ja, pa evo sad dok ti pričaš, ja sam imao vremena da to isklikćem, vozi se pored mora i sve je praktično ravno gore dole, tu je nek 20-30 metara nadmorska visina i onda ide kraj, poslednje brdo na Mirador de Zara. Ovo, sad vidim. Interesantno brdo, znači ima ovo. Ima tu par kilometara brda, nije sad to neka visinska razlika, ono ide sa 0 metara, ide na 350 ili 300, šta je ovo, ali opet je zadnje brdo, tako da nije baš za klasične hronometraše, ali nije baš ni za klasične brzdaše. Tako da nekako, koliko su svi umorni od ovog Angliru, a danas čini mi se da su opet tu svi podjednako, da imaju podjednake šanse. Kogoda je, sad, ono, Roglić znamo da nije baš... kad ga stigne umor, da nije to onaj hronometar s početka Grand Tour trke, tako da vidjet ćemo, ali mislim i ostali su umorni, koliko sad ko ima aerodinamičnu poziciju, to će ovde biti važno do tog poslednjeg brda, onda na brdu naravno kojim ili moj, koliko snage ima. Pa znaš šta, na oba prethodna Grand Toura smo imali promjene bicikla na hronometru, mislim da ovde neće biti, ali možda će neko naći razloga za ta 2-2,5 kilometra, neko može da znači, znamo da klasični brdaši, ima ih, eto kao što smo pričali, koji se ne snalaze na hronometarskom biciklu, koji je potpuno, kako se kaže, drugačija zverka u odnosu na ovaj drumaš i teži je i teže se upravlja, sve je drugačije, drugačija je pozicija, drugačije se sedi, ljudi koji ne treniraju dovoljno za to, njima je to poprilično nezgodno i dovoljno je da to bude 2,5 kilometra da se izgubi vreme. Ja samo da primetim da
sve zajedno, ceo Giro i ovih 12 etapa na Vuelti, bez obzira na kalendarski deo godine, nismo imali toliko ružno vreme koliko sam očekivao. Na Giro smo imali problem sa hronometrom gde su bili udari vetra. Ovde se vozi pored mora, udari vetra takođe mogu da budu presudni. Pogotovo jer su u pitanju vozači za generalni plasman, mislim da je Rogla malo teži od Karapaza, ali svi ti lakši vozači bukvalno lete pod udarima vetra, pa kad je vetar pomerio Sagana iz cele ovaj putanje kako je išao, te neće Karapaza ili Roglu. Tako da može lako da se desi, eto stvarno smo imali, ne mi, vozači su imali mnogo sreće jer ih je poslužilo vreme, ali baš ih je poslužilo vreme, može da se desi da baš u utorak za vreme tog hronometra, ja kažem godinu dana sam proveo u samu obalu i znam u ovo doba godine kako na moru može da duva, tako da ne bi me iznenadilo da to bude presudno. Posle tog hronometra imamo još jednu samo etapu na brda koja ide, to je Alto della Covatilla, 17. etapa i to je praktično to, ali opet ima tu ova 14, 15, 16 koje su ono valovite, koje imaju brda gore dole, nije cilj na brdu, ali tekako može da bude neki karambol, ovo što je Svetioniča pričao, ako bude neko loše vreme, a videli smo da je Jumbo Visma opet zeznuo na one 6. etapi, mi smo tad pratili kraj Gira, pa nismo ispratili toliko tu 6. etapu kad su opet zabrljali oni sa šuškavcima nekim, pa se Rogla smrzao, pa je izgubio tu vreme, pa jurio, pa znači može opet da bude, baš zbog ovog što Predrag kaže, i tih vremenskih uslova i opet zbog nekih tu preračuna i loše taktike, da bude opet neko karambola u generalnom plasmanu. Nadamo se da će Vuelta da ide do kraja, pričamo sve pod uslovom da će da se održi, jer u cijeloj Evropi sad opet kreće drugi taj talas lockdowna, tako da se nadamo da će Španci da izguraju ovo što kaže Pavle, vodi ASO, tako da imaju iskustva što se toga tiče ove sezone. Da privodimo kraju. Pavle, ti ste nešto kažeš? To sam hteo, dakle samo na pretposlednjoj etapi, da možda ne zbuni ljude, rekao si na 17. etapi je još brdski uspon, to jeste 17. ali zapravo pretposlednja etapa, praktično da kažemo posljednja takmičarska, tako da eto, to je interesantna stvar. Da, eto, nije onako poslednja nedelja ubistvena kao što je obično slučaj na Grand Tourovima, tako da mnogo će zavisiti od tog hronometra, pa onda tu možda se dogodi neko iznenađenje na tih par etapa i onda taj brdski cilj. Ništa, to je to za ovaj podcast. Završavamo još jednu priču po redu. U ovom podcastu smo malo duže pričali, imali smo cijelu nedelju Vuelte. Sljedeći put trebalo bi da se vratimo standardnom redosledu, da snimamo na po tri etape, ali vidjet ćemo kako će se i Vuelta odvijeti, koliko ćemo i mi imati vremena, pošto i nas hvata i obaveze, zbog toga nismo i snimali na polovini ove druge takmičarske nedelje Vuelte. I prijatno do narednog slušanja, do narednog podcasta, naravno kliknite like, subscribe, podelite sa prijateljima. Prijatno, do slušanja. Pozdrav. Zdravo, prijatno.